Wow, veliko pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu sa bratom Impetom, da braćo moja. Tako je. Uglavnom, prije svega obavezno pogledajte Impetov video, pa tek onda ovaj. Lajkujte Impetov video i lajkujte ovaj video, ajmo na ovom videu jedno 15.000 lajkova, mislim da mi to možemo. Lupite taj subscribe, upalite to zvonci i dole u komentarima, ukoliko ste to sve naravno uradili, napišite hashtag jesam i neki od vas će dobiti srce na komentar. Ma šta me udaraš govno jednom, pa nema... Pa rekao si lupite subscribe, a na glavi ti piše subscribe, pa ja lupio. Aha, dobro. Uglavnom, znači, ko je gledao Impetovu epizodu, mogao je da primijeti, znači, da je se desilo, znači, nešto strašno. Odšlo je sve, znači... O, ja i dalje ne mogu da verim. E, dobro, pa nije odšla kuća. Da je kuća odšla, to je to kraj serijala, razočaran... Stvarno, ja više ne mogu da igram, znači, ovakva kuća da ode, pa to bi već bilo kraj, gotovo. Iz razloga tog što je blok tu, a vi vaše mišljenje dole pišite u komentarima. Pa i mi majmuni napravili ovdje generator kod drva miliona, znači u šumi generator. Te mi objasni, znači napravili smo generator prije dvije epizode, igrali smo između epizoda i nije se ništa desilo. Kako sad odjednom, dok su oni majmuni... Pa polako, dok se ugrija, pa onaj možda bacio šipicu i to planilo, ništa ti ne brine, hajde, nema veze. Ja ono kad vidim, znači ja ga kodim sljedeći put, znači nisam... Morat ćemo vrata šane nova napraviti. Šta ćemo danas da radimo, Impe, a? Danas, pošto nismo u moj epizod to radili, a napravo, to je proširili smo kuću, danas ćemo da uredimo interijer. E, može, znači interijer danas radimo i posle, znači kad sve to napucamo, kad sve to bude kako treba, full ovo ono. Kako ono ti kažeš, picikato. Posle ćemo u nederu tamo da istražujemo, brati, nebitno, znači Impe odmah. Šta ćemo da istražujemo? Šta je ovo Impe? Ko je? Šta će ovo napravi Impe? Šta ba? Pa evo, gdje pogledaj ovdje prozor, jel ovo kako treba, međe da je jedan... A, ma nisam imao dovoljno, polako napravit će se to šone. Pa bolje da nisi ništa stavljio, šta je? Ovo moramo da rušimo. Koji, nećeš mi to rušiti, nemoj, alu. Hoću. Nemoj, molite. Vidi šta sam našao, gledaj. Nemoj tu. Hoće, pa mora biti isto. Oj, bože, pa lakše nam ono tam zamijen. Radi ti interijer, ja ću ovo da radim. Može. Ja kupim, znači, sad ovaj krevet ovdje i sve, znači, odavde, realno, a, Impe, ovaj čest ćemo morat posljednji da prenesemo, brate. Aj, sve u njemu, jel? Ja sve u njemu, burazir, ja sam stavio i što treba, a, pun je, brate. Šone, halu, pa imamo dol čestova praznih, to će najlakše biti, odavde moramo sve domaknuti čestove. E, pa jest, ima i tog, brate, ali ne... Pa crafting table mi je otišao, konju jedan. Impe, otkud mapa, a to je ona mapa, joj, ja gledam otkud mapa, međe da je jedan, drže u mapu. Ajde da ti pomogni malo, znači, ajde da ti pomogni malo, ovaj... Aj ti, rušač postavljati. Rad ćemo sve timski, znači, no skriki, brate. Kako međe zna, svaka vam čast. Okej, Impe, ide li, napreduješ? Evo ide, postavljam. Ajde, e sad, sljedeća stvar koju bih ja trebao da napravim jeste, znači da napravimo ovo gore, znači da zatvorimo, razumiješ? Moramo imati plafon, braćo moje, ne može odmah, znači da se vidi krov. E sad, naravno, pošto nemamo više blokova, znači uzijet ćemo još drva, znači sve ćemo da pretvorimo i idemo dalje. Impe, ja mislim da bi bila najbolja stvar, znači da mi sad prespavamo po razoru, a? Šta ti misliš? Pa, ja šta nego, vidim, mrak još kiša, ružno vrijeme. Bioš ti što dalje od mene? Bioš i ti, međede. Jesam naspavu? Ma naspavu se sto... Aj, izvini! Pa nemoj to rad, bolam, ubit ćeš me, slud. Slučajno, izvini, slučajno. Mislim, neki majmun koliko zbio ružan. Tako, znači, sad se vrijeđamo, jel tu? Dobro, majmune, dobro, nemoj, nećeš, pa nećeš ono ostati dužan, budi siguran. Znači gradimo, braćo moja, lagano, Impe. Šta smo sad, Impe? Šta bi sad mogli da napravimo? Sad? Ja, evi, ja sam završio skoro, et, završio, gdje zapu? Evo ovdje, eto ga, sad sam otpuh, čakaj sam da postavim ovo. Gdje si otpuh i zapu, znači Impe i otpada i za... Eto ga, gotovo je, joj je sljepši čoveče. Ja šta je, brate, 100% je ljepši, znači sad... Moramo one lampe da dodamo. E, pa imaš li lampi? Ajroni nam trebaju, čakaj, ajroni su bili ovdje. Ja ajrona ne imam, ima u čestu, brate. Kojem? Ovo, koji su čestu? Nemam pojma, znači ja sam njih negdje ostavio, ali ne znam tačno gdje su. Ovo ću naravno da ostavim ovdje u čestu. I sad sljedeća stvar, Impe, gdje bi mogli krevete, brate moj, da ostavimo? Ti nam negdje odluči, ja ću napravit nam ove lampe. Može, ali ti prvo slušaj, pa daj mi krevete, kod tebe su međelje. Kod mene jedan. Oba su, ja znam, pa znam, pa nisam ja lud čovječe. Evo ovako, ja bi krevet mogao svoj da stavim tu, a Impetov bi mogao da postavim možda... Nemoj da me zezneš, znači stavim na dobro mjesto. Eto tu,
Znači to ja je mislim to da je pošteno. Evo ovdje sam postavio tebi. Joj, šta li si uradio? Šta li si uradio? Po 100% valja burazeru, ba noske riki, pa kad Šone brat kaže, sigurno ne valja, braćo moja, šuti, šali se Šone. Znači idemo dalje, uzmamo jedan čest, stavljamo kraj svoje glave, čisto da imamo. Znači ono lagano, uzmamo da nemamo drugog česta. Gdje je stavio moj krevet? Nek si ti svoj stavio na sredini. Pa ja, neka. Pa i tvoj na sredini, evo pogledaj. Majmune jedan. Gdje pogledaj, jel na sredini? Pa jeste, pa ali boli me briga, što hajde. Što ćeš dobar je, znači Impe, crafting table je li kod tebe ili kod mene? Crafting, kod tebe. Jest, upravo si, znači u inventoriju je bio sve vrijeme, ja sam gledao, znači razumiješ u čestu, dobro je, sve u redu. Šta je tu Impe? Pa ti sebi napravi, a mene... ja mislim ajde da najbolja opcija bila, braćo moja, da ovdje ostavimo, znači gdje je bilo ovo čudo, a? Evo, jel dobro? Dobro, evo je to Šone ružno. Ružno da valja. Gdje vidi ovo, ozbiljno. Koji? Evo ovo. To da bude tu. Pa ja, gdje je bilo? Ne valja, Šone, maknu to da. A gdje ću postaviti? A, pa ako tu nije valjalo, evo ovdje će sigurno, zna. Evo ovdje Impe. Šta? Evo ovdje, sad je dobro. Hajde, dobro, ne sviđa im se nikako ovi kreveti, što nešto su ovako nekako nakaradni. Ne sviđa im se, ja sebe ovdje postavim, znači do stakla, ti sebe stavljaj gdje hoćeš, burazeru, znači meni je dobro. Do stakla, jedi govna, makni ovo. Te ostavi, bola, ostavi mi čoveče. Ne valja, boga, moramo da budemo, evo vidio ovdje, Šone, gledaj sad, znači uzet ću i ovdje. Ajde, vidimo šta majmun kaže, ajde. Ja ću biti tu, ti ćeš biti tu, da budemo blizu, ne mogu ja bez tebe. Nemoj životati mi pedernuka. Nemoj, molim te, stavit ćemo lampu između, ja to vjerujem, bit će dobro. Lampa će biti između. Lampa između, znači to je sigurno. E sad Impe, dođi vam, jesi ispraznio čitav inventory? Nisam. Ajde, idi isprazni pa se javi. Evo sad, što si me ovo postavio ovdje? Ško, to si ti sad uradio konju jedan. Joj, ovom se nikako ne sviđa. Evo me Šone, evo, ostavio sam. E, stan sad, približ se malo, etat sve. Eto, sad sve fino ostavim. A ja budala uzmam jedno po jedno koji sam ja. Pa što i ti nisi? Što je budo? Pa imaj za mene da ti pomogim. Aj, samo to ostavim sve. O, Impe, vidi šta trske imamo, brate. Aj, pa Šone, ja izvadio one svoje alate, čuj mene budale bez alata svojeg. Pa neksi, pa neksi, šta ću ti ja, stani, treba i meni nešto, brate, treba i meni nešto, a tu je ne znaš nija šta. Znam. Impe, ova tvoja stakla mi se ne sviđa nikako, znači pogledaj ti kako je stuna. Što? Pa gledaj ti. Pa, dobra. Ajde onda zamijeni ovu i onda će sve biti u red. Znači zamijeni tu pa će biti sve u red. Znači a dotad nećemo ništa, znači rad. Eto ti tu staklo, bacio sam ti međede, znači sad da si napravio odmah. Sad ću ja to napraviti. Pa dao mi 4 komada sam. Pa dovoljno ti. A što neće za to vrijeme, bratne moje, da malo. Haloba. Što je sad? Treba mi 8 komada. Zašta? A jesi lud, jesi glup, evo uzio sam, ništa mi od tebe ne treba. On mene zezza, bratne moje, 100%. Znači što neće uzeti malo lubenci da se najede prvu. Pa ćemo onda sve ovdje da popravimo, znači vidite ovdje malo. Počela se ova bašta raspadat, realno, znači mi smo to zamislili drugačije, ali šta je tu je. Uzmimo ovako malo bone meala, razumiješ, e sad, pogledaj ti, man druže, man nema šta. Odvamo Impe, odvamo, šta ćemo... Evo da postavim crafting table. E, šta ćemo vezano za ovu baštu, šta misliš možda u sljedećim da je malo, ono, razumiješ, sredimo i to. Moćemo, ali polako, ne moramo sad tu odmah. Pa ne sad, u sljedeći epizod kod tebe. Tako da, bratine, moje obavezno, znači još jednom kažem, posjetite Impetov kanal, pretplatite se na njegov kanal ukoliko niste. Bravo, Impe, bravo, nek si ti nešto pametno napravi. Bravo, pa je lijepo. Ma bravo, majmune, e, od vam, nemam banane, ali evo ti majmune lubenca, znači možeš ti i to. Majmune, evo ti lubenca, pa šta će mi lubenca? Suti jedi. Men se Impe kućica sviđa, lijepo uzao se, a? Pa ja sad to malo bone meal ovo ono, kon tam ima hrane kod sebe i to, razumije. E, šta misliš ti? Ja mislim da je to sve što tiče interijera, znači za sad je dobro, za sad je dobro. Pa za sad je okej, nije loše, napravit ćemo mi to još bolje, ali polako. Ali mi krivo čovječe, znači ne mogu vam opisat, bratne moje, koliko mi je krivo za ovo, joj. Napravit ćemo, joj ljudi kad vidite u sljedećoj epizodi šta smo sve napravili, to će biti brutalno, to će biti brutalno. Ovdje drvo, šta je bolan, šta je sad? Ajmo mi u nether, ajmo, mislim da je vrijeme u nether da idemo, napravili smo mi ovo lijepo, gledaj kako brutalno. Ajmo, daj sam da srušim ovo još drvo, vidi ono gor valja nam, Impe. Šta je? Penu, onda je ono...
Pa ima, aha, eno unde česta. Ima i dalje često unde, brate. Znam. Šta ima u onom čestu, ja ne znam. Pa ja mislim da je pun stvari ili da je možda čak i prazan. Ja ga možeš otvorit? Ja, jel, bogat. Ja mislim da je jedno od to u tvoje. Pa ja. Evo sad ću ja vidjeti šta ima. Ne, ništa. E, dobro je, aj silas dole, majmune, znači zeznuo sam te čisto da se popniješ, malo razumiješ i tu. A jedi govne. Ajmo, bratine moje, što se tiče kurnjača, imamo ih. Imamo ih sad i viška, znači... Imamo i za klanja, šta ti? Ja, imamo i za klanja. Ali realno, znači, piše dole u komentarima koju da zakoljimo. Koju ćemo zaklati sljedeću epizodu. I okrenut na ražnicu. Ja, ja. Šta ti radiš, kengurčino, majmunčino, silazi dole, bola. Ta, pa evo, je ljepše sad, je ljepše? Jest, realno jest. A šta ćemo s ovim, moje brate? Ništa, ništa nećemo sad, s ovim nema šume, ovdje neće se ništa zapaliti, ajmo mi u nedar. Ajmo, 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 upravo. Nećemo, nećemo, ajmo, ajmo mi prvo odspavat čovjek. E, ima, ima i tog. Majmune, šta zaspustim? Vidj, konja spava. Ustaj, pudaleto, nije spava, halu. Halu, pa što me budiš, majmune? Vrati krevet kako treba, iznad, još se udav s tim keksom u ustima. A de, pust me da jedem i spavam, šta vrati krevet? Dobro, dobro, konj. Što je Tarzančino, jes luti, bolo? Niješ mi vrata zatvor, znao sam da ćeš to da uradiš. Ajmo, što ne, villager, villager se sponu, ali nemamo nikakve napitke. Nemamo na... Što ne, sad idemo u nether, idemo da uzmemo ono, da napravimo brewing stand, da napravimo potion. E, kada napravimo potion, bravo, napravit ćemo sebi villagera koji će biti kod nas. Bravo, bravo, eto ga. Evo ti banana, majmun, ajmo u nether. Oj, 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 šut. Halo, maks odatle. Nemoj da se guru, nemoj... O, još da te udarim, sada padne. E, možda ja tebe udarim. Ne mogu, ne mogu. Mislim da ćemo se što ne morat vratiti. Što vratiti? Šta je? Pa nemamo blokova da dođemo do tamo. Op, oh, oj, dobro, opa, dobro, e, pa zimalo ni životinja, ni duhova, jel' trenutno nit vidim, ni čujem, znači ne vidim ni, ne sad, čujem. Ja imam ti ovih blokova, tako da... Ne moraš potribala, šta ti je grad po jedan lagan. Polako, Impe, polako. A, joj, šuti, gledam sve vreme u lavu, čovječ, ako padnem... Ja gledam, ima li oni međi, da oni, kak zove ono, ono, ga, ajde, guest, ajde, guest, slobodno, možeš. A, tu smo, dobro. E, joj, mega, joj, mega, mega, ovaj Impe, ga blizer. Nemoj da udaraš sad, ne! O, evo ih i ovi, bježi Impe vam. Bježi vam, prati me, brat. Nemoj da bi udari ovo, o, majmuna, ako udariš, mi smo mrtvi. Znam, znam, brate, znam. Opa! Opa, ubio sam ga, šona. Nemoj da se udari. Moći ćemo napraviti brewing stand, šona, to je to. E, dobro, od vam, polako. To je to, gdje? Evo ovog, smijemo ovog udarit. Smiješ njega, što da ne. Dobro, dobro, o, op. Gotov je, bravo, ajmo ovam, ajmo ovam, brate. Ajde, znači, ajmo, oj, šo ne. I hoćemo odmah uzmati ovo, ajde uzimimo kvarca. Može, može, za levele, oj, jedno 25 levela. Sluša, od kvarca možemo praviti sad, znači, kuće. Dobre stvari, ja, pazi u lavu da ne upadneš. Šut, šut, polako, ovdje, ovako, okay. Idemo ovamo, ajde ovamo da vidimo šta ima. Znači, ne daj ti Bože da udariš, ne daj ti Bože da udariš ovo. U svinju, burazeru, e tu smo ga, znači, onda što se kaže, najeba. Šta je ono tam? Gdje međete, gdje sti? Drva neka vidim, jel moguće da ovdje budu drva? Od vamo! Pa šta je ovo, brate? Impe, kućica, bo! Kuća! Jel me zezaš? Oj, ajmo dole, šone, ajmo, hoćemo odmah ajmo, dole. Ajmo dole, stani. Logično. E, tu je taman ovaj Nether Fortress, tako da ćemo moći tu istrašati. Ajmo nećemo, da imamo štema. Stani, nećemo sad. Bratine moje, ako ste, slušajte me ovako, ako želite da vidite šta se nalazi u ovoj tamo kući, lajkujte ovaj video, lupte subscribe, znači posjetite brata Impeta i u sljedećoj epizodi, znači gledamo kod Impeta šta se nalazi u ovoj vamo kućici. Mene iskreno zanima, tako da ono, nadam se da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, lupte taj like, lupte subscribe i veliki, veliki pozdrav ženta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!